Ovih dana u Seulu na Bijenalu arhitekture i urbanizma biće predstavljena ideja o korišćenju podzemnih struktura našeg glavnog grada. Autor projekta je arhitekta Danilo Dangubić sa svojim timom koji će istovremeno u Beogradu imati izložbu na kojoj će biti predstavljeno ono što će se i u Seulu videti. On je sa nama ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Čestitke i hvala što ste sa nama da podelite ove informacije. Jedan od najvećih arhitekata današnjice, koliko ja mogu da znam, Dominik Pero je direktor Bijenala u Seulu. Šta je on konkretno video u vašem projektu? Šta mu je privuklo pažnju? Pa iskreno, ja ne znam tačno šta mu je privuklo pažnju, ali pretpostavljam da način i pristup rešavanju urbanog problema i situacija koje se dešavaju u gradu i uopšte posmatranju grada kao jednog pozitivnog prostora i potencijal njegov. Znači, ideja da u gradu trebamo da živimo, da ne trebamo da napustimo gradove i da oni su budućnost naša. Verovatno je to ono što je prepoznao. A Beograd svakako je dovoljno inspirativan i pruža mnogo toga, pa meni nije bilo teško da napravim jedan zanimljiv projekat. Pogotovo u saobraćajnom špicu, pa svi nekako želimo da odemo ispod zemlje. Da. Koliko su ti podzemne strukture našeg grada prepoznati i iskorišćeni? Pa vrlo malo. Vrlo malo. Beograd je grad koji, evo, još uvek nema metro, a imaće ga. Još uvek ima 7 brda, a nema ni jedan tunel, a evo sad će imati prvi. Tako da ja sam se nadovezao upravo na to, na taj tunel koji trenutno se projektuje i bit će izgrađen od Despota Stefana do Ekonomskog fakulteta, odnosno Gavrila Principa. I to je saobraćajni tunel, 2 km, ništa spektakularno, jedan ulaz, jedan izlaz. Izvesno da će se to izvesti? Da, to je izvesno, to je u planu, već se projektuje. Ono što je možda zanimljivo je što smo mi rekli, ok, ajmo da vidimo ovaj projekat koji je u toku, šta mi možemo da uradimo da ga učinimo boljim, odnosno koji su potencijali ovako jednog jednostavnog projekta, kako da mu dodamo kompleksnost. I? Šta ste zaključili? Vrlo zanimljivo, identifikovali smo 13 lokacija duž tog tunela, Bezistan, Terazijsku česmu i tako dalje, nekoliko škola. I onda smo analizirali kako da povežemo taj tunel sa površinom na tim mestima. Upravo na taj način smo stvorili 25 projekata različitih i ponudili ih gradu i javnosti na razmatranje. Da pokažemo uopšte koliko ideja je moguće generisati samo ukrštanjem onoga što se nalazi iznad tunela, prostorne forme i recimo programa poput edukacije i tako dalje. I kakvi su kapacitete tog tunela? Ogromni. Ogromni su kapaciteti uopšte takvih projekata, pružaju veliku mogućnost za oslobađanje površine grada od automobila, više zelenila, više sadržaja pod zemljom koji ne traži svetlo. Naši šoping centri nijedan ne traži prirodno svetlo, a svi zauzimaju 1000 kvadrata. Ali dosta više sa šoping centrima. Možemo li nešto drugo da osmislimo da staju? Pa muzeji ne traže svetlo. Naprimer? Tržnice. Nijedna zelena pijaca ne traži svetlo. Tako da, ili postoji način i da dopremo sa svetlom dole i upravo su te forme koje smo mi razvili, te koje kažu možemo i na -3 i na -4 imati prirodno svetlo, možemo imati vertikalni park i tako dalje. Japanci su razvili taj neki, tu ideju stvari provođenja svetlosti u uske zgrade, u prostore gde nema svetlosti, upravo prirodno svetlo, tako? Tako je, prirodno svetlo, ono je najbitnije, da. Šta će Beograd dobiti time? Da li će to biti, po vašem mišljenju, jedan novi identitet grada? Pa Beograd definitivno razvija sada svoj novi identitet i to je ono što ja vidim potencijal Beograda. Beograd je poslednja metropola u Evropi koja gradi metro. I metro koji je građen pre 150 godina u Londonu je građen prema tadašnjim potrebama. Mi u Beogradu sada imamo prilike da izgradimo nešto jedinstveno u svetu, jer ga gradimo sa sadašnjim saznanjem i sadašnjim potrebama. Ista je priča i za ovakve infrastrukturne projekte kao što je tunel. Takođe imamo prilike da u centru grada, gde je toliko toga izgrađenog, zaštićenog, izgradimo nedostajuće sadržaje kulture, edukacije, sporta itd. Pošto ste arhitekta, idealna prilika da vas pitam i šta nije dobro u našem glavnom gradu? Pa da vam kažem nešto, arhitekta mora gledati pozitivno na grad. Šta nije dobro, to je u stvari naš potencijal da ga rešimo. Nije dobar saobraćaj, ali... Krenuli ste diplomatski, dobro? Pa da vam kažem, jedino tako možete napred.
saobraćaj nije dobar. Ali to je ogromna šansa u Beogradu da se nešto novo izgradi, da se uradi drugačije, da totalno promenimo. Ovo sve o čemu govorimo sada i prikazujemo će građani moći da vidi na izložbi? Da. Pošto je ovo projekat koji se bavi Beogradom i tiče Beograđana, nama je odmah bila ideja da izložbu predstavimo u Beogradu. Velika je čast prezentovati projekat u Seulu na Bijenalu, ali on se tiče Beograda i Beograđana. Mi smo odmah napravili dve izložbe, jednu koja je otputovala u Seul i druga koja će biti izložena u galeriji Beograda na vodi ili kako se već zove. Dostupna svim građanima, arhitektura treba bude dostupna najširoj mogućoj populaciji i da se ljudi polako upoznaju sa svim tim kako nastaje grad i kako se stvara arhitektura. Kako nazivate sadašnji stil Beograda koji nastaje? Nekad smo imali onaj komunistički brutalizam i govorili smo uoči ovog razgovora o tome. Kako se ovo zove? Mislim da ga još nije još uvek definisan i ne bih rekao uopšte da ovo što se trenutno gradi da će ostaviti neki veliki trag u istoriji ovog grada. Još uvek radimo samo kvadrate. Hvala najlepše. Hvala najlepše na gostovanju. Danilo Nagubić, arhitekta, je bio naš gost.